Baš mi je drago što smo ovom pesmom nepanirano završili ovo veče. Ovu pesmu sam inače otkrila na Facebooku, to je ona dobra priča zašto može sve da služi Facebook. Tatjana se umorila pa sam ja došla na njeno mesto, a možda su i popili malo više vina. Ako je ostalo nešto od vina, ja bih vas pozvala da uz još dve muzičke numere za koje smo se dogovorili, prvo je Đorđe Akse Delić, Devojka iz moga kraja, a drugo, još jedna lepa jesenja numera od Varošana, da popričamo malo kako vam se dopalo i nadam se da će ovakve večeri uz dan sećanja na srpske pesnike postati tradicija. Hvala vam svima što ste odvojili vreme da dođete.